Anita Stanojlović otkrila je Anđelu kakva je matora bila za vreme njihove veze. Još uvijek zakonita supruga Jovane Tomić matore Anita Stanojlović pričala je sa Anđelom Rankovićem, s kojim se već duže vreme intimna da je Tomićka u stanju da ubije kad dobije napad ljubomore. Jovana je imala faze u kojima me je mnogo plašila. Ako bi mi samo stigla poruka, ona je reagovala. Baš je onako posesivna. Ako me neko pogleda, ona odmah skače. Mislim da bi bila u stanju da ubije čoveka ako me samo pogleda, pričala je Anita. Podsećamo, Jovana i Anita su već duže vreme na ratnoj nozi, otkako je Stanojlovićkava navodno prevarila sa Matejom car u spoljnom svetu. Govorila si da me voliš, pa si pričala da me nikad ne bi prevarila. Lagala si mi za sve, a ja se sa tobom nikad ne bih pomirila, jer znam da nikada ne bih prešla preko toga. Ja sam tebi govorila da me pustiš, da mi govoriš da me voliš, da ne pominješ dete, a ti si sve to radila i posle kad si bacila oko na drugoga, započela je matora. Ovo što radiš sa Anđelom, takva je trebala da budeš na polju, pa da kao ljudi raskrstimo kako treba. Ljudi su u pravu, ja se ne bih pomirila sa tobom iz jednog razloga, jer ne bih izdržala. Nije ni Sanja ništa bolja, ali šta bi bilo da smo se mi pomirile? Ti bi mene prevarila na svakom koraku. Ne želim to sebi da priređujem, ne pada mi na pamet. Dovoljno sam do sada propatila, ništa mi više ne treba od tebe, pričala je matora.